4, sad, aj sad se snađi. U velikom Tokiju živi čak 308 miliona ljudi i time je najnaseljenije urbano područje. Ima najveću urbanu ekonomiju od bilo kog grada i najveću gradsku železnicu. Mislim, samo pogledajte ovu mapu. I zamisli kao turista možeš da se vratiš kući bez navigacije, interneta i pomoći. Metro se gasi za sat vremena, kako ćemo se vratiti, ja ne poznajem Tokio, gde da ćemo spavati na ulici, šta ćemo da radimo? Bude neko namerno zgužao sve ovo. Znači, najbitnije da ponesemo pasoše i pare. Moramo se vratiti do ponoći, znači zadnji metro nam je u ponoć. A ako se ne vratimo do ponoći, moramo biti do 5 ujutru. Ne, ne, ja ne ostajem negde u Japanu da spavam na ulici sigurno. Iako je Japan jako bezbedna država i ono vratno nam se ništa ne bi desilo. Mislim da vi ljudi ne shvatate koliko je Tokio komplikovan. Većina ulica nisu tako kao ono kocke, ne možeš kao skreneš 4 puta lijevo i se vratiš na isto. Koliko je vir Tokio i ja sam uviđen da uzmeš nekoga, Japanca, i on živi u jednom delu Tokio, baciš ga u neki drugi, on se ne bi znao vratiti. Bez mape i interneta i navigacije. Zna da čita znakove, mi ne znam. I to isto, znači mi ne znamo ni japanski. Meni ostaješ dve ulice dalje od naše stane, ja ne znam se vratim To je istina. Ja ne znam u Beograd da se vratim na česta. Jel znaš gde je metro s kojim ćemo sad odemo na neko random mesto? U kom pravcu je? Tamo? Stvarno ne znaš, brat, nije tamo. Nije? Nije. Ali uđi da se iđe doma. Ovde trebamo se vratimo. Morišita se zove. Sad ćemo da uđemo na random metro, izaćemo na random stanici, inače ćemo da se gubimo i onda krenemo da se vraćamo. To je plan. Jednostavan plan. Ja i logika i prac. Mi daš mapu, ja ne bi znao pa se vrati. Znači, znaš kako ćemo sada? Ovo je prvi deo. U drugom delu ti sve radiš. Aha. Ti imaš i mapu i navigaciju i internet. Hoću da uzem iz automata jedan sok. Kako se sad to radi? Ako klikaj. Ovo je toliko brzo, brate. Oh my god. Sok, dobro. Ajo, dobro. Hoćemo rozu ili zelenu? Roza. Kažemo dva broje, saberemo i izađemo na toj stanici. 3, 4, 5. Onda 11. stanica je naša. Znači, sad je bitno da se izgubimo i da jedemo, pošto sam ja jako glavan. Okej. Okej, gledaj kako su anime oblaci, okej, u Japanu smo i dalje. Ima neka mapa. Sad ćeš da vidiš kako ništa neće pogoditi mapa. Okej, šta je sada? Evo mi smo ovde. I super, i šta je sada? I sada... Iako smo vidjeli mapu, nismo imali pojma u kom pravcu je naša kuća. Odlučili smo da se bez veze šetamo dok ne vidimo Tokyo Skytree. Pored toga se nalazi naša kuća, pa će nam to biti dobar orijentir. A usput, hajde da istražimo malo naše okruženje. Gde smo mi, gosa? Šta je ovo, brate? Šta je ovo, brate? What the hell, bro? Damn! Evo McDonald's, ali neću mi jesi McDonald's, brate, neću. Prvo jedemo i posle želim da vidim šta je taj game. Dobro. 7-Eleven, to je previše basic. Neću, ajmo ovde ima puno ovako reklama ove strane. Vidim da ima hrane nacrtane. Pitanje je da bi sad znala da se vratiš do metrova, gde smo izašli? Pa idem nazad, pa desno. I onda? I onda pravo. To je to. Ovo, boca, ovo izgleda jako epik. Šta je ovo? Ovo? Šta je to? Ramene. Ovo radi? Znaš ti izgleda kao neki klub za nudle, vrat? Hoćemo tu. 24 sata. Pa da. Ma restoran je, mi se tripujemo, samo je vir da ulaz. Pa ne znam da li ima ljudi, sad ću da imam. Ne, to je, ovo je kombo, nekaj ima taj kombo. Znači, gde se sad sedi, šta se radi? Ja sam imao sve gorajte, arigato gozaimasu. Guca, šta mi radimo sa životom, brate, šta se radi? Meni je jako teško, Guca. Circle your, ma sve ću medium staviti. Sam ću staviti da mi nije ljuto. Moga da bi dobio sam jaj i tisti. Zaokružio sam papir i dobio sam jaje. Brate, viš šta se dešava kada nemaš mapu, najedeš na ovakvom mesto. Treba spići ću McDonald's. Je li ovo skuvano jaje? Skuvano jaje? Ne znam, ne deluje mi. Može se ovo razbije pa unutra staviš kao. To je živo jaje. Nije skuvano, dobre. Ali dobro, ovo je restoran. Najče mi što ne vidiš ko ti donosi hranu. Baš mi zanima kakav je ukus.
Gde što znači premium nudle, brate? Gde su mi došli? Podmazano smooth, brate. Jako dobro, brate. A, ja. Ovo je... Najbolje nudle koje sam jeo u životu, a znači nije pretarivanje. Znači ovo nije pretarivanje. Toliko volim supe i nudle i ovo mi je... Sad pošto smo platili, samo ustanemo i odemo. Uzao sam sok. Gle, limenka, ali flaša. Ovaj Japan... Ovde mi je neko pričao, Goco. Ovde mi je neko pričao da je otišao... Ljudi će misli da je ovo fake. Znači, random S ulica, jedemo nudle, izlazim napolje, čujemo epsku muziku i kao ono Godzilla. I kao ono, ljudi šetaju po ulici, kao ono... Kao danas je utorak, šta se ovi ljudi gube na ulici? I njima je ovo utorak. Goco ne može da otvori sok. Burez, kako ovo je bilo moćno. Ja u život, ovaj trenutak ja u život neću zaboraviti. Kako bio dobar tajming? Bro! To ti kažem, ljudi će misli da je fake. Evo više nema muzike, nema. To je sad bilo i prošlo. To je bilo, a možda na svaki sat vremena, pošto sad je 12:04. Ja, znači, ja sam flabbergast. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači ste prekinula Godzilla, ali dobar sok. Dobar. Podini ruku. Još. Godzilla! Pored Godzilla ima neka ograda, to znači da može da side tamo. To znači da moram ući ovu zgradetinu. Evo ga, naš sam put opraza. Ajmo, pratim. A close because of safety issues. Zato ja se bi close until the safety issues have been resolved. Nažalost, nećem vidjeti Godzilla izbliza, ali možda nađem sad nekog Transformersa, vidjet ćemo. Ko zna, ko zna? Znači, ko zna šta će se desiti, gde zna? I ako izaš ovaj video, živi smo. Eto, spoiler, brate. Ali ko zna šta će se desiti ostalo? Iako nismo videli Godzilla izbliza i dalje nam je puno pomogla, jer je Goca znala gde se nalazimo. Ovaj deo grada se zove Shinjuku City, s obzirom da je Goca istraživala Tokio pre dolaska, znala je da se tu negde nalazi visoka zgrada sa 360 pogledom na grad. Problem je što nije znala kako tačno ta zgrada izgleda, samo da je visoka i da je državna zgrada. Ali pozabavit ćemo se sa tim problemom kasnije. Ajde sad malo da gamemo. A se nešava, brad? Što ako pobedi, dobije nešto. Kupili smo mnogo više noćića nego što smo htjeli. Da. Aha, ovo gura kao, pritisne. Ima boje. Ajde. Ovo još pokušaj. O, to je to kraj. To je to. Ali skoro ide, da znaš. O, to, Dario, to! Damn, bro, let's go! What? Bolje bi bilo su dobre. Znaš te prsko? Budu za njih dobre. Gle, koliko se ne ježe, brad, pogledao. Ja se bojim, bojim se. Darren, bojim se, bojim se, bojim se, bojim se. Nemoš bolje od ovoga, nemoš bolje od ovoga. Kako ga pokupiš? Neee. Znači, tako sam želao to konje, brate. Znaš, tu je palno šta god da postoji, postoji na 9 spratova, brate. Oh my god, brate. Ajde sad nađem nešto što nam se baš sviđa i onda sve naučiće na to potrošimo. Znači, brate, ja pa kušam, dobijem konja, pogledajte šta sam mogu za iste pare da provam. Goku, brate, ono u full 3D, brate, ono je epic figurica. That is so delicious. I'm Dario.
jednom pritisneš, nema kao da klikćeš, da pomeraš. Kontaš? I čim pustiš, to je to. Ne! Znači, ne smiješ da ne možeš da šteluješ, nema lijevo desno. Aj, joj, skontala? Nikad brže u životu nisi izgubio 75 dinara. To je to. Ja sam ti rekla, neću ga povući. Šta će ovdje? Ne! A zato što tako se drmne se znači naga? Džubra, brate. Džubra, brate. Neću više ni igram. A ja ti igre zadnju. Evo. Tek to neću. Ma de neću, sad ću pijeti izvučen glas. Evo. Ne, pa daj. Ovo je to. Da. Ovo je to. Daj. Jej, potrošili smo 750 dinara na ovoj bombone. Jako cute, gledaj. Šta je to? Nismo se proslavili sa gejmovanjem. Sad je vrijeme da nađemo visoku državnu zgradu. Nema više distrakcija kao što je... Mačka. Sa mačkama je pored. Gde je to? I ozimo random zgrade u Tokiju, vrat, idemo liftovima. Znači ja ne... Jel ovo da je mačka? Ne znam ovo. Ne znam, brat. Vidi mi, maš mami. Ća mama, ća mama. Idemo na indie muziku. Stanki, muzička zrada. Da, nisu mačke. Nema to mačka u bocu. Nijem dola. Samota me. Mi se nikad neću vratiti kuće u bocu. Nikad vratiti. Da, piše na ulazu, tu su mačke i mi uđemo, brate, u rock kafe i vrat. Stay with me, da li ima? Nije, ali. Ja inače jako volim japanski stari pop, tako da... Nisam našao pesmu, ali ću da iskoristim neki cover za ovaj klip. Stay with me. Znaš što se mi to stalno dešava, bre? Kako ti ne bojiš, ja sam uplašila. Pa ne, mislim, neće mu vidorat, ali nerviram ovaj bezgijiči, bro. Toliko premium iskustvo bilo u životu, nisam nešto ovako doživio. Jako. Krivo mi što je na vrijeme, plaći se na vrijeme i onda naš, ja sad tu da zablijem sat vremena, ali ono svaki 10 minuta ti se povećava cena. Da. Kako možeš tako da imaš ono, tri intenzivne iskustva za redom, brate? Prvo onaj ramen, Godzilla i sad ove mačke, znači nije mi dobro, brate. Kako smo završili sa mačkama, malo smo još istraživali i vidjeli smo tri visoke zgrade. Nešto nam je govorilo da su možda to te državne zgrade. Najteže mi kako da imam tri zgrade, ne znam kako da idem, da li idem pravo, pa da li idem po mostu ili... Bez navigacije da ne mogu ću šetiti. Ja mi se treba pređe u most. Delovo je kao neki plan. Šetaj u pravcu zgrada i izbjegavaj distrakcije. Kupamo babu babu. Babu babu? Babu babu. Bebu babu. Ja ne znam gdje je to ovdje u provinci, znam kako izgleda. Tako šta je to? Ima veze s kozmetikom. Dobar, ne moram opet depilirati, molim te, ne mogu više. Neću, ali... Damn, brate, šta je ovo? Ovo je za strašno.
rasprodato je, imali su se rasprodato, a je, znamo prije kada još mogu nađu. Sljedećih pola sata ćemo tražiti babu babu, ne znam ni šta je, ni gde. Odlučio sam i ja da se posvetim traženju babu babija, jer sam znao da Goca neće odustati od traženja. Sve je to bilo okej, dok god možemo tu potragu da usmjerimo u pravcu visokih zgrada. Goca njen babi babi, vrat. Šta je bubi? Bubu, babu babu. A ne sad kažem, ako ti kažem onda nije funny. Neka maska u kojoj će me peče glavu da ovo. Bubi babi ne postoji Goca. Jedan je panac je snimao babu babu, ima 300.000 lajkova na TikToku i samo jedan je snimao. I onako vidim komentare, niko ne može da nađe to. Ovdje ako ne bude babu babu, istući ću ih. Našla mi žena, znači isto je kao babu babu, samo drugi brand. Sto jede? Ne. Šta je to? Šta je to Goca? Zašto ako hajpoš jako žene, znam šta je. Sada ćeš. Da izađeš napolje, sad ćemo nađem jedan mjesto, sednemo. Nastavili smo ka visokim zgradama i usput smo tražili dobar spot za bubu babi, ali nam se desio mali preokret. Izgleda su to bile pogrešne zgrade jer je Goca prepoznala pravu zgradu, tačnije zgrade. Goca je prepoznala ove zgrade. To su government building. 45 sprata, ali malo pre smo vidjeli jedne zgrade i mislili smo su te zgrade. I sad od ove dve nismo sigurni koja je. Ova je, ne god stoje ova zgrada. To je to, našli smo dobro. Onda nema dileme, onda idemo u tu prvu levu. Izgleda je to je ta. Ali pre zgrade, hajde vidimo šta je taj bubu babi. Samo što ovim parku imam, brate, imamo ovih cvršci što eksplodiraju, brate. Nije vez. O! Daj mi, ispruži ruku, žmuri. Stani. Kad mogu da otvorim oči, pošto me malo boli? Može. Šta je to? Može. To te hladi. Postane tvrdo i onda ovako imaš kao trakicu da te hladi. Znaš što oni urade, naprave ovako traku i onda stave oko kao narukvicu i onda te hladi. To ću ja napraviti. Aj, što vrata. Kontaš? Ne kontam, ne znam nikako da objasnim ljudima šta je ovo što se ti urada. To je, vrate, pena koja se pretvori kao neku hladnu masu i onda nju staviš tako na lice svuda kao da se rasladiš. Da se rasladiš? Da, što Tokio je jako vrućina. Stvarno hladi, brate, i dalje hladi. Ali baš hladi, tipa ko led hladi. U tom obliku ostane, viš? Ovo je najčudnija stvar i ne znam kako da prenesem ljudima. Babu, babu. Znači, babu, babu, ledu maramica koju naduvaš. Imam genijalnu ideju. Babu, babu. Znaš ako prija, brate. Babu babu, baburu. Ko sam na Antarktiku, više mi nije vruće, brate. Zašto je babu babu najjača stvar na svijetu? Jel tako? Ovako. Jednako staviš oko, zajedno. To ti hladi ruku. To ti hladi ruku, da. I fore što stalno hladi. Znaš što se da će kao ono, ok, sad prošlo mi više ne hladi, nego stalno hladi. Zašto postane maramica, razumeš? Ne, znači ovo je kao koncept, ko je kao? I naduvaš sprej koji ti hladi telo. I postane maramica. Ko što mogu da si misli ovo? Mi treba se vratimo u kući, mi tu stanem babi babi na glavu, razumeš? Babu babu. Bebu bebu. Brate, ovo nekome, ko neki zavoj, neka maramica, tako nešto bi objasnio. Legit me, prošla me glava, bolila me malo glava i prošla me, bre. Sad razumijem hype, sad razumijem zašto je 300.000 ljudi lajkovalo ovo. Znači ne možeš nešto ovako biti veliko, bre. Jel ti imaš kao, možeš to da zamisliš to? To tako kad ja tebe gledam. Tamo nam je kuća, da? Vidimo kao... Baš smo blizu mi, brate. Mislim, nismo, ali kao jesmo. Aj, joj, brate. Aj, joj, brate. Najgore što nismo izgubljali što znamo put u kuće. Znamo, znači, eno, tamo nam je kuća, brate. Bukvalno tamo je kuća. On gleda je sad, pide pa je kuća praži. Damn god, koliki je Tokio, brate. Ovo je
najveći pogled koji sam ja vidio u životu. I ovo je najveći grad koji smo bili do sada, tako da. Damn, bro. Damn, bro. Nikad nisam ovako video ovoliko veliku površinu odjednom. Eto, ovo je isto ko VR, znači ti gledaš i ono, ovo nije stvarno, razumeš? Ok, ti vidiš dole ljudi šete, ali to je ono kao Matrix simulacija, razumeš? Nema, znaš ono, ne može mozak, ljudski mozak nije napravljen da bude ovoliko visoko i da vidi ovoliko daleko. Ja što uvijek razmišljam onom ramenu od jutra, razumeš? I ono Godzilla, vrat. Gde je ta Godzilla, gde nađemo? Gde još je taj deo grada? Da, ne znam, buraz. Zvanično sam postao, ono, fanboy Tokija. Jesi uzao Godzilla gaće? Uzao sam Godzilla gaće. Ovaj trenutak današnji sa Godzillom sam zabeležio sa gaćama. Da. I ti shvataš, ti ne razumeš da se zvanično sam Tokio fanboy. Nakon se sve me udarilo. Danas smo što videli Godzillu i tako što se gubimo bez veze po nekim ulicama i toliko doživljamo neke stvari, ono kao... I sve tako nekako lijepo i fino i... Jako me ljudi pogodio život. Moram da odvlogujem zadnjih 15 minuta ovako ležim. Zato što, tako se dobro osjećam. Osjećam se dobro, čak i glava me boli, ne osjećam se dobro, koliko mi je dobar život. To je to, znači ono, jedem hranu koju volim, istražujem nove stvari, snimam, montiram, znači radim, produktivan sam, kreativan sam, imam ideja. Nakon stalno sam fokusiran, skoncentrisan sam, ono, tu sam u momentu, nakon ne želim da budem na TikToku, ne želim da budem na YouTubeu, nakon živim. Neko, ovo je sve što ja želim od života, nas. Sve me pogodilo neko, kao goca posle koncerta, znaš ono kao... Sad mogu da umrem. Sad možda umreš. Ja imam sad taj trenutak, ono, to je to, znači ne želim ništa drugačije od ovoga, znači to. Živim, ono, ovo je moj autentičan život i, brate, ono, ne znam, nisam očekivao, ne znam. Tako ono nekada što ono stalno juriš nešto i kao čekaš nešto i trudim se ja svaki dan da budem što bliži tom autentičnom životu, ali sad se nekako sve poklopilo i to je to, znači, ono, ne želim, znaš, ono, okej, može život biti bolje od ovoga i imat ću ja mnogo lepše trenutke od ovog trenutka, ali, ono, kao, za neki, ono, random utorak, kontaš. I ne znam, ja. Ovo treba biti klip o tome kao ono pronađi kuću, a ja sam pronašao sebe. Sad to sve pokvario. Sami smo u liftu, brad. Kako ti se sviđa moj outfit danas? Znaš ti koliko ti meni sviđaš, nemaš pojma, ti mene rizuješ svaki dan. Wow. Ja sam najsretniji čovjek na cijelom svijetu. Ovo što sam sad shvatio u Tokiju, ja to svaki dan shvatim u tebi. Oh, that's so cute. Ja isto to odbira da shvatim. Ja smisli svoj riz, ali začepili mi suši. Ja sam ti kupila karte za Tokio. Ja, moja ideja je bila da idemo, tako da... Ti si me naukla na putovanje, ja nikad nisam prije putovao. Ja sam ideja putovanje, bacanje para. Ja sam mislio cijelo život da je putovanje, bacanje para, šta? Ovo su neki youtuberi, inače nema smisla zašto bi se šišao na sred ulice. Da li si skontala šta sam radio zadnjih 10 minuta? Šta? Vrteo opet si govorio dašta. Ne, nisam. Vrteo sam tu krug namjerno da probam da ti izgubim. Zašto ja apsolutno znam kako da dođem do kuće. I ja sam sad kao pokušao da idem tako iza svaku ćoška 5 puta. Da bi se ti možda zbunila i teže došla kući. I sada će samo Godzilla da se vodi kući jer ja znam gde je kuća. Nemoj. Ali, brati, ja ne znam da ovdje se radi na kući. Ajde vam. Niste muskus. Ne znam, brate, gdje je, kao prvo, gdje je, brate, ova metro stanica. Evo da, naš sam ufak. Pa nauši, brate, pa nije, ono, Tokio, razumeš, svuda je metro i ne, misli ti moraš ući u metro i onda tu iš metro, ti znaš koja linija vode do tvojeg i to je to. Ne možda se izgubiš u Tokiju, brate. Dobra, još uvijek nije kraj, ko zna. Čena, nisam. Upravo si izgubila? Da, sam. A ne, malo. Gdje je metro? Stane, gdje ljudi? Ok, dobro, neće mi tako lako. Gdje ljudi idu? Gdje ljudi idu? Ljudi su svuda, brate. Sad vama izašli, brate.
Što je najgore, ja se kao sad smijem, ali ne znam ni ja. Znači, gledaj buras koliko ima ovih opcija, brate. Evo, ne, ne izgubiš mojite. Oni goco, baš smo dugo u ovoj metro stanici. Znaš da imam? Pa znam, ajde. Znači, 20 minuta, pola sata smo samo u ovoj stanici. Ja ne znam što se dešava, brate. Što se jako blizu plafona, brate? Jako mi trip, gledajte kad šetam kako ja vidim. Kako mi je malo fali do plafona, brate, ovo je moja perspektiva. Ja gocijam čovjek snim odavde. A ja gocijam vidim ovako. Dejem gocu, baš puno šetam, brate. Što to? Ja ne znam. Mi idemo... Ovom trakom. Ti se kao praviš da znaš šta radiš. Znam, brate. Buraz, pogledaj mapu. Let me cook. Nemaš pojma šta radiš. Ovdje sam vidio jedna kjera kako je srao. Ajne, seri, ti, brate. Ićemo na ovu jednu stanicu, pa ću ja da vidim da li ima ona koja je ovdje. Evo ti spisak, brate. Ovo je desna, evo. Pa nije tako. Jeste, evo je. Znaš kako sam zapamtila? Kao Morticia Adams. Morticia. Metru desno. Ljudi će misli da smo fejkovali. Ja sam tako uvodno sam hajpao da je ovo, da je Tokio jako komplikovan i konfuzan i mi je ono lagadinca, brat. Imaš ti tako ogroman grad kao Tokio, ali toliko ima dobar metro sistem da ono, ne možeš se izgubiš. Istina je. Opet, sad kad siđemo s metrova, da li će Goca znat doći do kuće, iako smo šest puta išli tako do kuće? To neću znat. Neću znat? Neću znat. Koliko je stanica? Ja sam još prije zagad. Ovo je prijatelj dan smo izašli. Prt je otišao vama, a mi smo otišli vama. Znaš šta radiš, a? Pa, znam ovu prodavnicu i znam da je tamo. A znaš? Pa znam, prijatelj. Metro se gasi za sat vremena. Kako ćemo se vratiti? Ja ne poznajem Tokio. Gdje da ćemo spavat na ulici? Šta ćemo da radimo, Gucu? Tako sam mislio će se završiti ovaj video, ali bukvalno došli smo kući. Prelako je bilo. Znači imam osjeća da je lakše u Tokiju se vratiti kući nego u BG-u. Metro je takav lifehack, sa dva presjedanja možeš doći lagano. Sam dođeš do Roze i to je to. Mi smo imali sreće, smo bili bukvalno na Roze. Znači nisam očekivao će biti lako. Nisam očekivao će biti lako, mislim da će biti preteško, će biti presmešan video. Na kraju je bilo prelako. Ne znam kako da otežamo sebi ovaj izazov. Ne koristimo možda samo autobuse. Vidjet ćemo u sljedećoj epizodi.